kardan, kaiš, kardan, lanac, lanac. U prethodnoj priči pomenuo sam da sam poljoprivrednik. Tačnije, čovek koji vozi samo motore koji imaju prenos preko kardana. I sad, pošto sam ja poljoprivrednik i imao sam par komentara na tu temu, danas sam rešio da pričam o prenosima na motor. Ali pre cele priče... Što bi moj dragi drugar Dašić rekao, i pre nego što počnemo sa celom pričom, subscribe-ujte se na kanal i lajkujte ovaj video. Krenut ću sa svim prenosima. Prvi i najpopularniji, lanac. Kaiš, ukoliko se vidi, ne. Evo ga ovdje, kaiš. I treći, moj favorit, kardan. Želim po stavkama da pričam o svakom prenosu ponaosob. Koliki je gubitak snage, mane, troškove koje ima, prvo na kojim tipovima motora se može naći i prednosti. Zašto ja mislim da je taj prenos dobar. Evo ovako, da krenem prvo sa prenosom na lanac. 3% gubitka snage, uglavnom lance možemo vidjeti kod većine motora, najčešće su sport motori u pitanju, ima i kruzera, enduro motora, svi oni imaju prenos na lanac baš zbog ove prve stavke, 3% gubitka snage. To je jedan od najvećih razloga zašto idu u R motore. Ali tu imamo par problemčića koji mene lično jako nerviraju. A to je čišćenje lanca. Jako često zavisi od uslova u kakvim se vozi motor, ali opet, jako često čišćenje lanca, onda podmazivanje. U toku vožnje imate onaj iritantan zvuk. Zamena takođe isto česta. Što se tiče troškova, tu su hiljade i hiljade dinara na onim sprejevima, ovakvim glupostima, četkama, ovim sprejevima za podmazivanje lanca i to su troškovi. Pa kao što sam rekao, zamena celog lanca, lančanika. Niko do sad nije spomenuo, to se meni desilo na Transalpu. Pukla mi je ova guma po kojoj klizi lanac i jednostavno od vremena i broja pređenih kilometra ona je pukla. Nije frka u kupovini nove ove gume, ali frka je u zameni. Sam morao da skidam celu zadnju vilu. Tako da lanac baš ima tih troškova. I još jedna mana koja, opet kažem, meni jako ide na klinac, to je uvek prljava zadnja felna. Prašine, masti, lanca, zadnja felna je uvek, ali uvek štrok. Ukoliko se desi istezanje lanca, ovde imate i za podešavanje, tako da je to još jedan, pa da kažem, posao u celoj toj priči, tako da ne. Ali, da ne bih ja toliko kudio lanac, on ima i svojih prednosti. Najveća prednost je u tome što gubi samo 3% snage, kao što sam i rekao. Uz neko redovno servisiranje, pranje, čišćenje može da traje jako dugo. Lak je za zamenu. Ne znam, generalno je najbolji za R motor. Drugi na listi je kaiš. Jedna zanimljiva stvar kod kaiša da je kaiš bio prvi prenosnik kod starijih motocikla i trenutno najviše se koristi kod ovih čopera. Postoje možda još par R motora, a dobra stvar je što samo 11% gubi
na snazi. Nema podmazivanja, nema čišćenja, duplo duže traje od lanca, ali mana je zamena, doduše kod ovog Harleya nije toliko problematična zamena kaiša, ali su dosta skuplji kaiševi u odnosu na lanac. Znači sam kaiš jeste da duže traje, ali pri kupovini novog dosta su skuplji, pogotovo originalni Harley. A što se tiče održavanja, jednostavno ih nemamo. To je to. Samo kad dođe vreme, stavimo novi kaiš i to je to. Treći način i meni najdraži je prenos preko kardana. To je jedna obična cevka koja ide ovde kroz zadnju vilu i na taj način radi prenos. Jako jednostavno, jako prosto, za mene idealno rešenje, mislim za moj način vožnje, ali najveća mana kod ovakvog prenosa je gubitak od 31% snage. Mislim, druga mana je bezbednost, pošto je ovo kruta veza, kao što sam rekao, pogotovo ako ste krenuli u obaranje motora, pa iz većeg prenosa vraćate u niži. Nije baš to toliko strašno, ali ni približno. Ali dobro, iz tog razloga kardan se uglavnom i ugrađuje kod traktora. Da pređem na održavanje koje je po meni ok stavka. Jednostavno imate samo zamenu ulja u diferencijalu i to je to. Mislim da u ovom diferencijalu nikad niko nije menjao. Šta je to što sam ja menjao na prethodnom motoru koji isto imao kardanski prenos? To je Semmering na ovom ovde centralnom zupčaniku i to je to. Koji je koštao, ja mislim, 80 dinara. I nadam se da sam u ovih par minuta i ovom pričom uspeo da dam neke bitne informacije i da sklopimo neku sliku. Ne znam, kao što sam uvek pričao, sve zavisi od toga šta vi želite. Ukoliko želite brzinu, onda najbolji prenos je preko lanca. Takođe i kaiš je po meni ok. Ukoliko želite kilometar i u nekom ste mom fazonu, onda birate poljoprivrednu mašinu i pređete 11.000 km bez nekog cvrckanja i mackanja lanca, što meni iskreno ide na... Imao sam Transalpa, vozio sam ga, perfektan motor, bio sam na onom putu, sve je bilo super, ali to mackanje lanca, mislim, nemam pojma. Jednostavno, ja nisam taj lik, a vi imate sve specifikacije, pa odlučite sami. A ja opet kažem, poljoprivredna mašina je mama. Mislim, ovo ovde je kao Golf 2. Ja imam da riknem, on neće.